Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Lepi su komentari na YouTube-u, do nekih emocija, da plaču, da su da si zanimljiva, da je pesma puna emocija. Pa jeste, da, čitala sam i komentare ljudi, opet kažem, koji su slušali pesmu, koji su mi se javili, dopada im se pesma i pa drago mi je što su takvi komentari i što pesma ima tu emociju. Jesi imala prilike da sama izabaraš neku pesmu? Jesi u prilici da nešto sama uradiš? Pa jesam, zašto da ne. Ova pesma je sama po sebi došla, što bi rekli, pravo meni. Onako, ona imala je svoj put i mogla sam da biram, nije problem birati, ali ona je došla, našla mene, izabrala mene, tako da smo ja i ova pesma se onako baš pronašli lepo i mislim da će se ljudima dopasti, da će i u budući i u ovoj novoj godini slušati i u narednim, da kažem, pa godinama. Pa dobro, bit će tu i novih pesama. Naravno, Bože zdravlje. Jer samo pevaš ili si u prilici malo i da pišeš? Pa ja za sada samo pevam, pošto ja zaista volim da pevam i volim muziku i to je ono čime ja volim da se bavim. Da. Radiš, jel imaš neki bend, jel sviraš, jel ima? Nemam bend svoj, ja sam onako da kažem ja sama, svoja, i radi se pomalo, ne žurim nigde, zaista ne žurim nigde, gledam da to sve onako bude polako i za sve ima vremena. Zanimljivo je, recimo, da ti voliš Šabana Šaulića i da je to sasvim nešto drugačije od onoga što si ti snimila. Jeste, da, ja volim i cenim i poštujem Šabana Šaulića kao nekoga od koga, mislim, da zaista može svako da... Jesi imala prilike da ga upoznaš? Pa, Bože zdravlje, nadam se da će biti prilike da ga upoznam, ali kažem opet, mislim da je on za mene neko ko je zaista u pevanju meni ne prevazići. Ljubinka, hvala lepo što si bila moja gošća. Nadam se i još nekoj pesmi na ovog CD-a, pa nadam se... Nadam se i spotu sa uigranom ekipom Banetom i Jukijem. Da, i ja se nadam i ja mogu da kažem da svim gledalcima da biće. Nešto lepo će biti, spremamo i imamo nekih lepih ideja, u stvari mnogo lepih ideja, tako da... Hvala ti lepo što si bila moja gošća i želim ti uspješno ovu 2013. godinu i na privatnom i na poslovnom planu. Hvala također. Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Najbolja knjiga o savremenim nastavnim metodama. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, vam se našao. Vi ste direktor i vlasnik firme Tim Graf i jedna zanimljiva knjiga je izašla u vašoj kući. Pa upravo tako, radi se zaista o knjizi koja je vrlo neobična, između ostalog sam naziv knjige je po prilici neobičan, jer nismo uglavnom revolucije vezujemo za nešto što je problematično, što je vezano za neko nasilje i tako dalje. Ovo je knjiga koja upravo donosi jednu drugu vrstu revolucije, revoluciju učenju, a to je u stvari očito vrlo bitno za naš svakodnevni život, jer vidimo i sami da znanje zaista počinje u stvari da bude sve važnije za nas. Najzad i Winston Churchill je u jednom od svojih govora rekao imperije znanja će biti u stvari imperije koje će voditi ovaj svet i to možemo i videti već u ovim našim prilikama da zemlje koje su u stvari ulagale više u znanje kao što su Kina, kao što je Singapur ili Japan, jel, daleko više napreduju nego obično one koje više ulažu u nekakve materijalne stvari, izgradnju nečega, kao što to ponekad možemo da vidimo i ovdje kod nas. A šta je sa nama? Malo ste mi daleko otišli do Japana i Jamajke. Šta je sa Srbijom? No, nažalost, eto, Srbija uvek ide polako, jer mi smo navikli da krećemo prvo sa nekakvim usporenim koracima da bi kasnije pokušali da ubrzavamo stvari, tako i sa učenjem. Nažalost, u Srbiji je i samo ulaganje u znanje jako malo, a inače i nismo navikli smo na ove naše klasične škole kakve imamo u Srbiji, navikli smo na klasičan način učenja i uglavnom je on dosadan, kako to i sami kažemo, jer škola je obično dosadna. Samo učenje može da bude vrlo zanimljivo i u stvari to najbolje pokazuje ova knjiga, jer upravo u njoj su sakupljena sva iskustva najboljih
zemalja koje su postigle najbolje rezultate upravo u tom brzom, interesantnom učenju, jer cela suština učenja je kao i u drugim stvarima, učenje može da bude i zabava. To najbolje pokazuje ova knjiga. Najzad i činjenica da je ova knjiga pravi bestseller u smislu da je postigla svetski rekord u prodaji, jer je prodato 7,5 miliona primeraka za samo 25 nedelja u svetu, je u stvari dovoljno pokazuje tome kolika je njena vrednost i priznajem da je i moja ljubav u stvari za tu knjigu počela i uopšte za učenje počela kroz nju, jer su autori ove knjige, Gordon Dryden i Jeanette Voss, to najbolje pokazali, jer su zaista eksperti u tome što je edukacija i što je učenje. Jeanette Voss je inače Amerikanka koja je na najbolji način primenila upravo to zanimljivo učenje na najmlađima, dok je Gordon Dryden Australijanac koji je napravio jednu seriju televizijsku o tome gde se najbolje i gde se najefikasnije uči u svetu, obilazeći najrazličitije zemlje i najrazličitije načine učenja koje je prezentirao kroz to, i nekako su se oni spojili i napravili ovu knjigu koja je zaista napravila jedan potpuno drugačiji pomak u odnosu na ono što smo mi navikli da računamo kao neku vrednost. Mi naše znanje menjamo ili dopunjujemo sa ovom knjigom? Pa, mi način upravo, učenja. Da, mi upravo dopunjujemo način učenja i počinjemo na drugi način da prilazimo učenju, jer kao što i govori sama knjiga, mi potrošimo, u stvari, kada se rodimo, mi smo po prirodi geniji, svaka beba je genija, mi kao roditelji obično potrošimo prvih 6 godina kada beba najviše uči na to da upropastimo u stvari to u njoj, jer obično je kod nas učenje vezano za ne, ne ili nemoj, jel? A naprotiv, upravo u knjizi imamo to da treba afirmativno prilaziti učenju, jer mi svega 10% onoga što čujemo naučimo, svega 20% onoga što vidimo, a ukoliko nešto izgovorimo i učinimo dok učimo, čak 90% učenja u stvari mi prihvatamo. A to vidimo po bebama. Bebe uče time što nešto stave u usta, nešto što pomirišu, nešto što dodirnu, zgužvaju i na taj način čuju zvuk toga što se gužva i na taj način bebe najbrže uče. Ako bismo mi primenili upravo te sisteme o čemu vi govori i kakve metode imamo u knjizi, neuporedivo učenje postaje zanimljivije, interesantnije i onda nemamo problema sa time da savladamo nešto što nam je po prirodi interesantno. Da li je Ministarstvo prosvete pogledalo ovu knjigu? Da li će ona moći da se primeni na naše školstvo? Pa, Ministarstvo prosvete mislim da ima i tekako razloga. U stvari, mi smo poslali neki broj knjiga Ministarstvu prosvete. Ima i tekako razloga, jer između ostalog ono što je najveći problem trenutno u Srbiji, to je pitanje zapošljavanja. U knjizi imamo jako dobar primjer toga da u stvari samo pitanje zapošljavanja prema trendovima koji se trenutno događaju u svetu će se najviše svoditi na samo zapošljavanje, što su pokazali primjeri u Italiji iz posljednjih nekoliko godina, a to je da je u stvari najveći broj zaposlenih u Italiji u periodu od 2005. do 2009. bio čak 70% je onih koji su samo zaposleni, a svega 30% je onih koji su dobili nekakav posao u privatnim kompanijama ili u državnom sektoru. Tako da i jedan deo onoga što prenosi knjiga kao ta potencijalna znanja jeste i to da u stvari ne možemo puno očekivati od drugih, već da je potrebno da i sami u sebi proizvedemo nekakva interesovanja za poslovima koje ćemo mi sami raditi, jer će sve biti teže da ih očekujemo od drugih. Kako ste uopšte došli do ove knjige? Pa, jednostavno, ja sam pročitao jednu prezentaciju knjige u jednostranom časopisu i to mi je onako u trenutku izgledalo neverovatno da knjiga o učenju može da bude toliko interesantna i da bude prodata u tolikom broju primjeraka. Uspeo sam nekako da dođem do hrvatskog izdanja te knjige, upoznao sam čak i izdavača za Hrvatsku i kada sam ju video, jednostavno je to postalo jedna vrsta ljubavi koja je, evo, produžava se i dalje. Moram da kažem da postoji projekti koje smo radili, jer sam i osnivač Centra za naprednu edukaciju, koji je primenio na nekim projektima koje smo radili upravo iskustvo iz ove knjige.
Gde možemo da kupimo knjigu? Knjiga je najzgodnije knjigu poručiti preko interneta, jer knjiga ima svoju prezentaciju na internetu, na sajtu www.revolucijaučenju.com, i tamo se mogu pročitati i delovi knjige, videti sadržaj i poručiti preko samog sajta ili putem telefona našeg izdavačke kuće 060 30 111 22. Tako da, ali mislim da je najzgodnije preko interneta, jer tamo već možete videti ozbiljnije o čemu se radi i šta sve unutra. Hoće li biti neka promocija u našem gradu? Ja bi jako voleo i ja računam da će posle ovog našeg zajedničkog razgovora ovde biti interesovanje i da ćemo možda napraviti to zajedno u Pazovi i da imaju prilike malo više ljudi da se upravo kroz prezentaciju knjige i vide šta to u stvari sve unutra ima. Srena, hvala lepo što ste bili moj gost, družit ćemo se mi još, bit će to još lepih izdanja, ali tako? Apsolutno. Srećan na novu godinu i da bude uspešno i ova 2013. Također i vama i vašoj televiziji. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. Cvećara stil Svetosavska 29, Stara Pazova. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Cvećara stila, stila, stila. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, kupite mu sa stilom najlepše cveće. Pop, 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 balon, dekoracija prostora za sve vrste svečanosti. Pakovanje poklona, štampanje balona, pop, balon, kućna dostava. Pop, balon, 022-311-407. Pop, pop, balon, Kralja Petra I. 16, Stara Pazova. Pop, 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 balon, pop, pop, pop. Black i Color suvenir shop iz Nove Pazove je također jedan od prijatelja naše emisije. Dobrodošao vam u firmu Black i Color. Black i Color se bavi proizvodnjom i štampom reklamnih materijala. Na ovom tržištu smo već 17 godina. Neki od proizvoda koji mogu da odvojim, da se razlikujem od drugih, su reklamne stvari tipa trake reklamne, privesci, radimo štampu na majicama, i da ovu našu saradnju produžimo i da nastavimo u budući. Polako li sigurno i ovo druženje privodimo kraju. Sastanak zakazujem za 7 dana, u sredu u 18 časova. Do tada budite dobro raspoloženi i pratite naše programe. Pogledajte nas i u repritnim terminima. Zahvaljujem se Butiku Buba koji se nalazi u Kralja Petra 11 u Staroj Pazovi. Novitete Butika Buba pogledajte na Facebook profilu. Svako dobro! Dame i gospodo, bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.